Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli kod novi video. U današnjem videu ponovno igramo Ice, tu je Miki Gaser. Pozdrav za Miki Gasera, znači nije tu trenutno, ali... Nemoj da ukaš. Uglavnom danas... Tu je uglavnom Šoša klupa. Ne mogu, tu sam ljudi. Malo se zezam, uglavnom ova luda baba ne smije nas uvati nikako. Znamo odakle dolazi, sigurno se sjeća smo jučer smo izbacili novi deo da smo vidjeli da dolazi od dole. Ovdje, a imamo 0 očes, ti normalno. Imat ćemo 4. U stvari jedno. Mislim da ako kupim više očiju, uglavnom treba ovdje da se nalazi. Dobro, treba prvo ću skupiti oči. Imam što više očiju. E sad možeš pogledati. Ona je dole blizu. Tek dolazi. Dolazi jedno oko. Dolazi odavde. O fuck, evo je. Evo je. Evo je. Zašto smo tako spori, ljudi? Zašto smo jebeno spori? Nemamo vremena da smo kupe pare. Ovo ide uspješ, nemamo neke. Nemamo kupe pare. To je mapa. Ne diraj, uvatit će me. Čim vidiš ostati. Fuck, oko. Gledaj baba. Blizu je. Kažem sad skotu da ova oči koriste da vidimo. Pa bravo, sekundu. Zato što nisam koristio te oči nikada. A si skupio? Nisam koristio. Šta ti je ovo? To je knjiga. Imaš tu šprint? No. Pak, vidi pare, glupe pare. Tu treba da skupimo one slike. Čekaj da vidimo te Dole opet. da vidimo što je neko skupio sam oči. Idemo. Ok, evo ih ove slike što mi govorim. O, nemam vremena, slika. Sada to žmirka. Tu je. Te baba. Ovo je iza nas. What the hell? Ljudi bacite like da poživimo. Ovu noć. Luda noć je počela, baba. Ne pogledaj to, nisam. Ovo je dušno. Opa, Dođi. Nije otvori da je još debil. Nije odavde dolazi. Ubio mene. Ja sam bio igrač ovdje, u njenoj viziji. Gdje je problem da igram? Znači ljudi skupili smo. Gdje? Igrat ćeš na svoj kanal, bro. Ti igram sad za naš, pa onda izlazi na njegov nastav. Ne, na moj izlazim, baby. Da, uslovno. Jesi izbacio video? Da, i samo što je drugi part, mislim da jeste. Neću izbaciti sve, baby. Nećemo Ne, sve. snimat ću poslije, baby. Ne. Uglavnom nećemo snimati ceo dan, bit će i snimati ćemo i sutra. Ne, bit ću danas to tvoje. Znači imamo još malo baterija. Nema veze. Ljudi reklama sad sorry za ovo. Hoću za ova igrica da nas reklamira, zato što non stop nam iskače. Da non stop nam iskače ova igrica, bukvalno kad igramo neku igricu za YouTube i plus kad je uključen net. Ali kad skineš nije uopšte kao što ih danas snima, bukvalno. What the fuck, hell. Ljudi sad gledamo reklamu. Moram da gledamo reklamu. Ne možemo da... Ovo je najgore igrica, nemojte nikada skinuti. Bukvalno. Znači, glupa Ice. Pa imaš opciju da izađe. Nemam još. Zato što treba do kraja video se odgoda. Sad treba odati. Koliko ti posto baterija? Znači, ljudi... Biće ovako i bez facecama vidi. Biće sa facecamom. Da, biće sa facecamom u stvari. Neću snimati samo igrice. Biće vlog neki, ćemo... Da, samo još ovo igrice, ne pojedemo ovako. Znači, vidjeli smo kako izgleda tu kad nas ubije. Pišite na Instagram Valve Official, Maraš X3 ćemo sad postaviti u objavi šta da To, snimimo. pare, bre. Što bi rekao Šošak, vidi. Ajmo Ne na... ti još jedno. Ne možeš. Bilo još. Znači, nikako ne ide dole. Bukvalno ljudi pratite s njim, bukvalno ćete vidjeti još jedno. Bukvalno može ga nisam. Znači, ono je dole. Znači, bacite taj like. I subscribe.
Znači, da imamo Gde je ono? od ove. Možda sam da imamo parimo para. Para. Oko. Ko je to motor? Ko je, ne vidimo. Spazi nogu, spazi. Mislim da sam gledao. Gdje je? Pusti neka da. Tu, vidi se para. To je to. A šta ćemo pare? To nikad ne kapiram u ovoj video igrici. A? Ma da. Fuck. Kako mi iskače odavde ljudi, baci taj hajt. Prvo da otvoriš ta vrata. Ne možeš. Ne može zaključan, svi sam ja Jovan. Znači Šoša gleda otvara zaključena vrata. Dobro da ti ne znaju. Piše. Šta je deo pisam? Da ću vam pisam. Para. On je grani. Nešto šepe. Znam, ali nije da se otvorio ovog. To. Neće nam dođe ovdje bavno. A u podrumu. Podrum opet, nikada ne... Ovo ne samo u podrum idu uglavnom. Nema puta da bežim. Gdje je bio? Uglavnom me sad čekala ljudi. Znači i to tog videa, ako vam se sviđa, ostavite subscribe. A mi se vidimo u jednom videu, zaprite mi neki gaz na YouTube, bla bla bla. I na Instagramu, bla bla bla, a mi se vidimo u jednom videu. Aha.